Halo, dobar dan, da li je to krojač? Da. Da li vi meni možete nešto da sašijete? Da. Ja bih želeo da mi sašijete jednu teget majicu. Dobro. Ali na njoj da zašijete, da piše jedan znak. Kontrola karata u autobusu. Dobro. Jel može to da se uradi? Može. Znate o čemu se radi? Ja kad god se vozim autobusom, meni niko neće da ustane da sednem, pa ja sam sad rešio da nabavim majicu, odelo kontrolora karata, pa kad ja uđem svi će da ustanu. Dobro. I da se razbeže. Koliko bi koštalo jedno takvo odelo? Hoćete vi majicu samo, šta hoćete? Pa ja bih hteo celo odelo. I kapu. I kapu? Da. Pa ne znam kako to izgleda. Mislim... Pa možda da se prošetate autobusom danas pa da vidite kakvi su. Možete da fotografišete. A šta tu ide? Majica, pantalone? Ja? I kapa? Pa kapa i treba da piše onaj znak kontrola autobuskih karata. Ali imate onaj aparat za proveru karata? Aparat za provjeru karata? Mi? Da. Nema otkud mi aparat za provjeru karata. Možete da mi nabavite negde? Ne. Ili ide uz odelo? Ne. Ne mogu ja to. Ne mogu. I u gužvi sam, dosta ne znam. Mislim ne znam. Vi, slušajte me. Ako nešto hoćete, slikajte vi. Mislim, dojte sa slikom, pokažite šta hoćete i to je to. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.